Jer kaže gazda jedan mora se zatvara, ima ubičena skupština, kaže ima poruku, razumijem. Sad mi sviđalo, pre to jutro sad, sad mi sviđalo, sad mi opet iz početka ja koncert sviđalo, ali sviđalo budemo gore. Jelija, gazda kaže ne može, ja bi sad ponovio opet. Hvala se zovu sljedeće godine, pa opet da se družimo u piću. Ajdemo sad ovaj da se družimo.